pre tačno 23 godine krenuo je brutalan, jeziv, zločinački, užasan, neljudski napad na jednu malu zemlju. Hoćete da posle toga i svake godine tražite od nas da klečimo pred vama i da vam se izvinimo što ste nas tukli i što ste tukli našu decu, da bismo istorijski razumeli sve svoje greške i opravdanost toga što je vas 19 jakih, najjačih, silnih, najsilnijih, moćnih i najmoćnijih iživljavalo se na jednoj maloj zemlji i na jednom velikom i ponositom narodu. Nećemo da klečimo i nećemo da molimo. Hoćemo da čuvamo sećanje na stradale i nikada vam nećemo zaboraviti to što ste ovoj zemlji i narodu radili.